Povodom svetskog dana zaštite životne sredine, predstavnici opštine, tačnije odeljenja i za poslove oko zaštite životne sredine, je organizovalo radionicu u predškolskoj ustanovi Duga. Tako je, mi pre svega moramo našu decu od malih nogu učiti kako da čuvaju svoju sredinu, svoju prirodu, kako da ne zagađuju i kako da racionalno koriste resurse koje imaju. Ja sam zadovoljna odzivom, mališani su zaista na jedan divan način razumeli i shvatili kako da čuvaju svoju sredinu, bili su upoznati i sa tim šta je energetska efikasnost, gde se tačno baca smeće i kako se štedi topla voda, na primer, kako se štedi energija generalno. Jedan mali kviz smo imali, trenutno oni nešto crtaju, na temu Dana zaštite životne sredine. Da vidimo kako oni zamišljaju svoju planetu, kako će oni da predstave zaštitu svoje sredine, odnosno svoje okoline u kojoj žive i rastu. Šta će još ovo odeljenje pripremiti kada je u pitanju zaštite životne sredine? Imamo dosta planova, naravno u saradnju Ministarstva za zaštitu životne sredine. Čekamo saglasnost na mnoge aktivnosti, na neke smo već dobili. Nama je pre svega u planu sada monitoring, to jest analiza vazduha, da vidimo do kog nivoa je zagađen vazduh i da vidimo kasnije neke mere koje bi mogle da se propišu. Plan kvaliteta vazduha je nešto što nas čeka, jedna obaveza nas kao Fonda za zaštitu životne sredine i kao odseka za zaštitu životne sredine koji je počeo sa radom od februara ove godine. Međutim, naravno mora malo da se intenziviraju poslovi u oblasti ekologije s obzirom da ministarstvo najavljuje velika ulaganja. Neka su već započeta. Ministarstvo za zaštitu životne sredine je do sada finansiralo i pošumljavanje i akciju zamene grejnih tela kao i uklanjanje otpada. Akcenat je svakako stavljen na zagađenje i zaštitu vazduha u našoj sredini. Koliko ove radionice znače deci predškolskog uzrasta, pitamo Jelenu Živanović, pomoćnicu direktora predškolske ustanove Duga. Pa ekologija u predškolskoj ustanovi je uvek prisutna i zaista vaspitači to sprovode u svojim grupama i na svim uzrastima, a posebno ovako na predškolskom uzrastu. A evo danas ova radionica koja je zaista bila veoma korisna za decu, korisna u kontekstu da će oni svoje ova znanja koje su danas stekli, koje su čuli od Nevene i uopšte vezano za energetsku efikasnost, mogu da prenesu i odrastima, što je najvažnije, a samim tim i ovi prvi koraci njihovi upoznavanje sa svim ovim aktivnostima zapravo će doprineti njima u narednom životu. Da vidimo šta crteš ti? Kako baca u kantu. A zbog čega to crteš? Zato što se ne zagađuje. Dobro. A kako neko zagađuje sredinu? Tako što baca na pod smeće. Šta ti to oslikaš? Drvo. Zbog čega baš drvo? Ne znam. A šta nam donosi drvo sve? Vazduh. Vazduh, ili čist vazduh? Da. Šta ti crtaš? Pa ne znam, planetu i tele samog ljubavi. Dobro, a reci mi, jel ti znači voliš zemlju, planetu? Da. Šta treba raditi, kako je čuvati zemlju? Da ne bacamo đubre, da gasimo svetla. Kako da štedimo energiju još? Pa tako gasimo vodu. Rasetala sam drvo, srce i kantu i nebo i travu. Dobro, trava je, vidim, lepa, zelena, a drvo je također zdravo. Ovo je kanta. Kanta. Šta sve odlažemo u kantu? Đubre.